叫。你要去穿的是 Speaking Glass 吗？是穿的呀，那个身上穿的是海。哎呀，这是多么值得爱，多么值得爱啊！Može. Kako pa to si prijavio vrućine, kako se spašava tih gdje te vidjeli smo nekim, neka privatna vila je bila bazeni. Da, pa jesam, morali smo malo dodemo vikendicu u pitanju van Beograda, nije mnogo daleko, ali je prelepo, tu smo česti gosti, tako da, ovaj, da, malo smo otišli da se kupamo, da se brčkamo, ali to treba to, sad tek stižu toku dane, nam se ćemo opet ne pobeći, ovo je baš nepodošljivo, da. Planiramo opet neko more. Da. Ne, idemo da vas vidimo. Pa, nećemo daleko, ja mislim da će Grčka ovog puta raditi. Pa, ne, tu nam je blizu. Vidite te trik kad odete na more da će neko da vas slika, da snimi. Pa, ima ljudi ko zna preko odmah, da su naših ljudi. Navikli smo, da. Nije prijatno. I da nas usnimi i uslika, što kažeš, mi smo u principu uvijek spremni. Redko nas ti paparaci uzakvate da kažem da nismo spremni. A kako se nosite sa tim kad vas... Slikaju. Kako se nosite sa tim kad vas slike ustavljaju? Ja ne volim baš, iskreno. Ne prije mi uvek, evo sad smo došli, nešto nisam, ono, htjela sam samo da uletim unutra, ono, ne mogu baš stalno, pogotovo kada bi nešto privat, mislim se da neće biti novinara, iskreno. Alana baš napravila, uvela se, sve idemo. Pa dobro, ali kod novinarke ideš? Rajko prvi tu na kiču i godinama sedi čovjek, ne da vidim. Rajko je na Zoomu, da. Čovjek mi živi baš kod kuće svaki dan, od 3 godine, gdje god da živim, on dođe tu da živim u moje kuće. Kako vas ne prija kad ste pobedili? Kako vas ne prije novinari i slikari kada vi ste pobedili u zadluze? Pa dobro, istina, sami smo to tražili, jeste, jeste, život, da. Ali kažem, nekad jednostavno, nekad mi prija, ali nekad mi onako baš nisam, baš da to samo da sedim sa prijateljima i da me niko ništa ne pita, da me ne slikam, onda... Ja sam, kada si došla, vidio sam da si bilo nešto neraspoloženo, onako zvanično, da si nešto posadjela s Markom ili smo mi bili različni? Nisam, hoće ti kažem iskreno šta je različno. Obrisao mi se TikTok koji sam cijel dan snimala. Eto, znači instalirala sam, dragi moji gledoci, sad će ljudi da kažu ovo nije normalno, ali instalirala sam TikTok, svi su me nagovarali, moji prijatelji, Ana Rulić mi prvo, ajde, ti si super za to. Instalirala sam, super mi je krenuo, znači svi živi su ono, baš imam milion pregleda na ovom posljednjem TikToku i to, međutim, danas sam snimala TikTok i on zahteva kao iz 2 dela, i jutro ga snimam 30 puta, kao neuredna i to, i ja treba kao nastave kao da sam sređena. I ja dođem da snijem drugi del i obrišem, a tu nema povratka. Da, i to pred dolazak ovdje. Videli smo kako igraš, videli smo snimak sa Gagi. Da. Evo taj TikTok smo pripremali dan, ceo dan smo vežbali. Ono je savršeno, ispo ima 1.200.000 pregleda za par dana. Zaista ljudima se sviđa to što mi pokazujemo i hoće tako da nastavim, to baš mi zanimljuje. Nisi došao s form, igraš odlično. Pa nisam, da, nemam ja to kao tata i Nina, oni imaju te neki freestyle malo, te to više, ja sam više na mamu polu, pa te neke malo mirnije pokrete, ali dobro sam ih ispratila. Odlično. Marko, kad vas čeka, očekujemo da plešete i vi? Pa što da ne, taj tip je sad ono ozbiljna euforija, tako da očekujte i od mene neki TikTok, ali ne na mom TikToku, nego vjerovatno na Luninu. Ja ću biti podrška, pošto vidim da voli, znaš, ja ću biti podrška tako ponekad da uletim. Ne, hoćemo i vi da plešete kao Luna. Ne znam da igram, ali ono, potrudit ću se maksimum. Onda imaš privatnog učitelja, tako da možeš da gledaš korake. Tu je i Luna, tu je i Gagi. Tata bi ga najbolje naučio. Da, sigurno. Kako napredu pripremu vikendicu? Kako napredu? Radovi. E, pa treba sad ovih dana da krenemo krov, da gradimo. Završili smo ploču, uradili smo ploču. To ćemo uskoro sve da snimimo, pa ćemo prikažemo ljudima onako baš sa lica mesta. Na našem YouTube kanalu, naravno. I ono, ide sve, ide polako, postepeno, plan je da za nekih godinu dana možemo da odemo tamo, da kažem, da odemo da se odmorimo, lagano jedno po jedno, da nešto ne propustimo i da uradimo sve kako treba. Jesi ti uključio, jesi mešao malter ili su sve majstori radili? Do sad, iskreno, najiskrenije su sve majstori radili, apsolutno nisam digao jednu cipu, iskreno, ali planiram da se uključim u narednom periodu, naravno, da pomogne majstorima sve, jer smo bili u Turskoj sada, da ne bude da se pravdam i slično, ja volim te, što da ne, i majstorske radove, meni to ništa nije strano, ja volim sa latom, tako da, uključit ću se sigurno sad samo pitanje vremena i kad budem imao vremena, kad budem mogao. Luna, kako je zrije?
Kako je zgrižavate lepotu? Kako održavate? Ima tu dosta recepti. Pa, ne znam, pokušam što više da radim na sebi, ono tamo te neke beauty dijaloga što se kaže. Eto, trudim se tu iskreno, nekad ispuštujem, nekad ne, zavisi kako sam, što kažu, u moodu. Želim da počnem da treniram, nešto mi ne da, nisam taj tip, ali vola bih još vidjeti još bolje da izgledam, ali generalno ono... Bićeš bolje, da. Dobro se osjećam, to je važno, dobra energija. Zasijave prste na ruci, sad se vidimo. Da vidimo, da vidimo. Da, evo je vraćenje. Evo je moja burma, da, upravo setili se, sećate se kad sam objavio i kad sam rekao da sam izgubio, to je potpuno identična burma kao što je bila ta moja prethodna koju sam izgubio. Jedino što nije osveštana još uvijek, pa ćemo to u narednom nekom periodu da osveštamo, tako da super, ja sam stvarno presrećan što imam i nekako mi baš mi se onako uklopilo. Uklopilo se sa celim telom i sa dušom. Pa kako se da, bukvalno kao da mi, evo to sam rekao Luni baš to večer, kao da mi je neko prsno. Bukvalno, treba mi, jer ja ono, kad lupim negle rukom i to ono se čuje ono cak cak i sad lupim ovo ono se ne čuje. Kad bosmo došli na tu pažnju jer je kao, ne može ono baš nešto moći. Stvorio sam se ozbiljno. I onda poslije dan kad smo trenali kući i rekao ne mogu da vjerujem da idem kući da još nisam našao formu. A što mi ćeš tu trebati pet gora koja nećeš, a more ono nikad ne mirni, a tamo si tamo vama. Ja, a da ti ti rekao? A bilo mi je žao, ja sam rekla, sam ti rekla, ja sam ljubila neka napad toga da skine, on je zaboravio. Hteo je da skine, ali zaboravio. Ja sam ti rekla, ali nisam naravno razumela, sam mogu i meni da se desi. Znate ko je kriv u celoj priči? Ko? Loša hrana u tom hotelu. Loša hrana, ja em što ništa nisam jeo, baš loše sam jeo, em sam jeo nešto suvo, sitno, bolano, ja sam smršao, meni je mrzlo. Meni se prst osušio i, znači, taj hotel je prijatelj. Protekle godine, dve, vi ste čuli se ono ko svi skandala i jedna vas umišu koja ste mi šalju u vašu žestu. E sad moram te pitati, s obzirom na to da se od poslednog mjeseca dana često priča o tom objevu vas da leto u Ferrari i pisalo se da se vaši fanovi prebili, pa da li imate neki komentar? Ne znam stvarno šta se dešava i ne bih ga komentarišao. Počelo je od njene svi objeve na Instagramu, kaže izmišljena, ja makne, ja sam ga prvo imao. Uopšte ne bih ga komentarišao. Imam ja komentar, ne dajemo reklame za džabe, košta. Imate moj mail, javite se, naplaćuje mi, to je to. Hvala. Koliko se naplaćuje reklame? Dosta. Puno košta, što bi rekla Dara Bugomaru, pozva za Daru. Puno košta, ne bih naravno pričala o cijenama, ali ja to radim među godinama nazad, super mi ide, hvala Bogu na tome, ljudi vole, vraća se stalno da radim, samo to znači da radim dobro, tako da... I pratioci rastu, moramo da priznamo. Aha, i gledao... Možeš biti aktivan na društvenim mrežama, da pratioci nekad zaista stanu ili se smanjuju, znači da našto nije, ne radi u dobro smislu da nisi dovoljno aktivan, a ljudi jednostavno mnošno im zaboravete, ne vide, pogotovo kad te nema ni u emisijama, ni ide, moraš se ono da budiš malo, ja stalno nekad jednostavno ni, ono, ne mogu nekad da stignem je ili bolesan, što pa jednostavno nemam sadržaj koji bi snimala, ali kad imam oko nešto lepo, onda ono, i nakrca jedno za drugim bi bilo što je više da bi ljudi se setili, kao, ali ono, postoji ona živa. Da? Ne, imaš li ti savjet za recept? Pričala sam o tome više puta, ne znam, recept, sad ja da dajem ljudima kako treba, oni ne žele, zaista. Mogu da kažem samo da smo mi, jesu da smo bili uporni, da smo se borili, da smo, nismo dali nikome ništa, da smo, eto, čuvamo to naše, što nam je, što volimo, što nam je lepo i dok je tako, nisi ne znam kako što, kako drugačije da objasnim. Gledaš telefon i bilo? Kako sad? Da. Uvek gledam, ona je uvek. A ne, mislim na kameri, znaš šta te mislim. A, to da. Pa sada nije kod kuće, ne mogu da gledam, ali naravno kod je kući. Marko ima na telefonu, ali ja kod kuće monitor živim s onim monitor, monitora kada je sebe. Ja mislim... U bioskopu gledala. Malo gledao film, malo gledao bioskop. Sino smo otišli u bioskop posle 100.000 godina i ona je spavala kući, Marko je dao mi telefon, gledala sam film i u monitor. Šta voli da je zapevaš? Voli da je pevam, ima jedno pile, oči su mile, mislim ona to loša.
svoje pesmice, mama voli bebu, taši, taši, kanana i to. Sad... Ima jedno pile, to je omiljeno. Da, počelo je samo da reaguje dosta na muziku, čak ima ikonografije ovako tapše, igra ovako, i onda sad je to tako preslat koji nas skupim da mi sobi igramo sa njom, ona je preslat koji je centru pažnji. Ćeš njoj otvoriti i TikTok na ovo? A ne, ne malo, ono može da bude gost na mojim TikToku, ali što duže budem ove u duši preče, bilo bi super da ne bude u tom svijetu. Dosta... Da ne bude na telefonu. Dosta se pisalo da očekujete drugo dete, da li je to istina? Pa ja ti izgleda kao da očekujem drugo dete. Vi izgledate prelepo. Ove, ne, ne očekujemo trenutno, ali Bože da će Bog da... Inšallah. Pa najviše 2 godine. Zato što želimo malu razliku, lakše. Možda biće od 2 do 3, Boga mi, kako smo krenuli. Ne u početku, možda, ne u početku, ali kasnije mnogo lakše. Jer mi dvoje su zajedno, malo se odvaju od mami i tate, i onda nekako je ono, na boji, iskustva ljudi oko nas. Jeste teško dok su bebe, ali to će da se pregovara, da će Bog, opet kažem, do Boga je polako, planiramo, vidjet ćemo, nismo još spremni, definitivno, ali bit ćemo, volajte, još se ne pozgavamo na miju. Kako? Što se desilo s tvojim devačkim stanom? Ništa, on izdaje se. A izdaje se? Tako je, da. Znači i dalje, u svom vlasništvu? Naravno, da, sve, to je nešto naše, ne damo, tu je, i to nam je neka kuhina koja zapravo, zaista treba ono da, da se čuva. Svaka vam čast. Inače, Marko, se sjećaš kad smo bili ovdje, kad se proslavljao rođenje, se sjećaš ti pomena da Luna nije bila tu? Ne, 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 se cepa majica samo za muško dete. Samo za muško dete? Samo za muško dete, to je muško po srpskom našem običaju. A inače, to je zanimljiv ono, događaj i onda se cepa i za ženu. Pa nas se ne poštuje. Eto, čisto neko možda nije znao. Ali nek se cepa! Ma cepaj samo da se rok. Da. Najbitno da si pono rezano. Da. Bitno da se cepa nešto. Gepek, pun 20 majica sam pono. Hvala vam puno. E, hvala vam puno, divni ste bili. Samo slika, može neka. Može fotografija. Ovako. Naravno. Radio. Znači, puno li...